Ideja za ovom izložbom koju smo evo večeras, Bogu hvala, realizovali u Ivanjici. Tako da... ...pomaže Bog. Bog je Bog. Ispred udruženja Srpska stvar mi se obratio i rekao nekoliko reči o samom udruženju koje je formirano sa ciljem da srpskom društvu vrati one prave, tradicionalne, izvorne vrednosti i njihovo junačko delo. Mi nećemo biti dostojni da postojimo. Sa ovih fotografija oni nas posmatraju i na ovim fotografijama možemo videti jednu priču koja je podeljena